Ćao svima ljudi, ovdje je Kristina i danas opet snimamo onu igricu. Zvaćemo je Minecraft, ako se slažete. Snimat ćemo preživljavanje sestra i ja. Može da se desi da budemo na snegu, u džungli i svašta. Evo i mene. Ju? Aj, paši. Šta je bilo? Ništa. Snijeg, idemo na snijeg. Da, čekaj malo. Evo da vam pokažem ljudi moj novi skin. Evo vidite. To je moj novi skin. Ovo je moj novi skin. Vidite što mnogo ja menjam skinove. Ali meni se neki sviđaju. Lep ti je skin. Jeste, ajde idemo tamo. Ajde. A treba nam prvo lopate napravimo. Sneg. Aleluja. I baš sam tražila sneg i baš sam dobar skin stavila. A zašto? Šta će ti sneg? Pa da gađamo. A možemo da gađamo i grudvama one protivnike, na primjer. Ali treba će nam i drva, malu kućicu neku da sagradimo za sad. Što sagradimo? Pa kućicu malu neku. Pa da, moramo, ali ja ne znam kuda. Pa vidjet ćemo neku malu nešto. A što najgore, ja tebi ne pomažem, zato ne znam šta hoćeš da pravimo. Pa kuću, šta ćemo da pravimo? Ali gde, bre, ženska glavo? Čuti. Evo ti... I, a gdje si ti? I bože, pa ne vidiš mi ime. Pa ne vidim. Aha, tamo si. Treba će nam... Možda ćemo dole da napravim kuću. Ajmo tamo negdje dole, nećemo na snegu. Ovdje. Može, ajde. Ajde, pravi ti, ja ne znam što ću da radim. Treba ćemo mnogo drva. Imamo samo 16. Gdje idi kupi po drva i poslije mi to sve daj. Ja? Dobro. Stani, tamo sam vidjela neko veliko drvo što je taman, evo ovo ovdje. Dobro, ti to skupi. Sve je ovo, jel? Da. Dobro. Koliko? Dobro. Samo dok ja sad čekam da se ovo... Prvo i osnovno napravit ću jedan crafting table. Evo ga, leteće drvo. Pa ne, liči kao da leteće. Napravila sam ga. Za sad imam samo 3, koliko treba? Treba mnogo. Ajde recimo sakupi pa 14. 4, brate. Pa dobro, to ti nije toliko teško. Ja mislim. Gde nije, brate, znaš ti koliko 14? Aj, treba će nam ovčice. Evo, za sad imam 7. Ne mogu da dohvatim ovo, izvini. Dobro, ne možem baš to. Ok, 7, znači još 7, jel? Da. Joj, pada sneg. Gdje je Deda Mraz ovdje? Nema Deda Mraza. Deda Mraza nema. Hoću poklon od njega, pa kakav je to Deda Mraz ne daje poklone? Pa ne daje. Vuk! Nikad nemoj njega da udaraš. Zato što ako ga udariš, gotovo, on tebe napada. Znam, to si mi rekla milion i 100 put od kako smo počeli da igramo ovo. Pa ja moram to da ti pričam i dalje. A zašto? Zato. Tina, ja sam bukvalno čula da se vuna pravi od paukove mreže. Molim? Imam 11. Znači još... To je bilo to. Samo 11? Daj mi to vamo. Čekaj, evo, stani, čekaj. Baci. Evo ti. Čekaj. To bi bilo to. Evo ga Vuk. Što je sladak. Je to rekao slanak? Rekao sam sladak. Ja to sam imala slanak. Nažalost, nemam kosku da mu dam. Čekaj, možda ga pripitovimo. Pa bez koske ne. Pa znam, ali pitam da li možemo za koskom. Pa logično. Dobro. S čime drugim da ga pripitovimo. Ajde ti malo ovo pokosi tu. Da pokosim, pa nisam ja kosilica. Dobro, ali rasturi to. Aha, ovo. Da, svi. Što uradio? Joj, ne mogu da rušim. Dosta. Jel' to to?
I neka mala kućica za nas dve, pa ćemo... Ajde, ne mora da bude specijalno, nije ne znam šta. Da. Daj, ne znam kako da se namesti više. Jel treba još da porušimo ove trave? Mislim, meni ovo trave ne treba, šta će mi? Ovo koji će ovo? Ne znam kako to da se... To je jedino da baciš i sad kapad nema. Nema da badaš. Gubiš srce. Moram samo još jedan uvis. Pošto ne gubim srce, neće mi biti ništa. Ok, 3, 4, sad. Eto, jel to lepo Žalim kaže? slučaj. Ali moram. Kako da siđem? Čekaj, ja imam neke stvari uopšte, nemam? Nemaš. Nemam. Odakle ti? Da li možeš da napraviš? Pa napravit ću, čekaj, prvo kuća. Prvo kuća, pa da logično. Evo ako pogleda, imam lep skin, šta će mi stvari? I ovako, mi ne treba. Što nam se treba mi da bi se zaštitilo od onih gospodina. Onih mobova. Da, onih zombi i oni đavoli ostali. Mrzim ih. Pa. I ja. Ko još njih ne bi mrzela? Pa svi. Treba će mi još da treba. Opet moram da lomim, jel? Da. Pa ja te pitam, jel dovoljno? Ti kažeš mu to će biti, ma bit će malo sutra. Evo, pogledaj, sad moram da idem ponovo. Izvinite. Ali slušaj, za ovo što si mi uradila daješ mi platu. Aha. Ali nemoj da nisi to uradila. Daću platu. Dobro, baš je thank you. Ne dam ti platu, šta da ti dam? Zato što vidiš da se mučim ovdje oko drveća ovog. Samo zato što ti rekla, ma bit ću dovoljno, bit će, ba pogledaj, bit će dovoljno, a dovoljno nije. Treba će nam možda... Koliko ti treba? Da sakupiš Imam 5. 20. Majko moja. Pa 20 će biti dovoljno. Za vrata, da napravimo stikova malo, da napravimo neke stvari i za krov i šta ti očekuješ. Čoveče, koliko I ima rada. pod. Pusti pod. Pod možemo na kraju. Imamo travu. Pa, logično. Joj, sve me svrbi. Evo imam 8. Tek. Ajde, davaj to 8. Sad čekaj da ja završim svoj poslić, pa ću da ti tek onda dam. Neću da padne mrak. Ne pada. Koji ti uđe ovo? Evo, imam 12. Daj. Sad čekaj da dođem do 20, pa ću lepo da ti sve lepo dam. Dobro. Ovdje ti je ostalo nekoliko drva kad se rušila. Evo ti 2. Pa pokupi to. Pa pokupila sam. Je dobro. Logično ću pokupiti, ću dostavim neko drugi te pokupi. Mislim, ko može još da dođe ovdje? Niko. Ajde, pomoći ću ti. Ne mora da mi pomažeš. Imam 16. Dobro, ja ovo još što sakupim. Jel moram još? Ne. Dobro. Evo, sad ću da ti dam sve ovo. Gde si? Aha, čak ja sam te prošla, bože mi sad čuj. Evo, dođi vam. Čekaj. Izvolite. Ju, pada snijeg. Što napravi, dejte? Ima 23. To će biti previše. I pa bolje i to nego da ponovo moram da rušim tamo. Jedan stek i 36. Stek ti je kad imaš 64 nečega. Drago mi je. I... Gde si našla tu ko snega da praviš? A uvek ovaj moj čikica mora da sedne. To je teta. I teta i čikica šta god. Evo reklama. Ruski jezik. Ne volim ruski. Izvini, a kako ti praviš onaj craft table? Kako se zove? Crafting table. Dobro, kako praviš to? To si jednom pravila. Mm-mm. Pa nema veze, ja sam ga već napravila. Da vidim kako je kuća. Dobro, ja samo treba još krov. Pa da. Beži. Ja da bežim? Molim? Evo, bit ću u ćošak. Ostalo mi samo bukvalno još 2. Ja, mrak.
Evo ti ovi blokovi i ti pod nasadi. Da nasadim. Pa, mrce? Aha. Evo će. 64. Otkud ti ovoliko, šta je ovo? Pa to kako se... Pod na mrak. Ajde, šta se plašiš? Kristina, beži! Šta ti je? Napravim vrata. O, Daj mi to vamo. evo ti sve. Čekaj sada. Treba mi sve. Evo. Šta ti je? Pa neće. Evo, zagradila sam ovdje, ne može niko da uđe. Čuti, Kristina. Dobro. Gledaj ti nje. Šta? To ne radi se tako. Baš što ti služe vrata. Stoje sam. Služe da stavimo, a ja sam ostavila dok ti ne staviš vrata da ne bi nešto uletalo. Eto. Si zadovoljna na komplimentu što sam ti rekla? Dobro. Sada, ajde, ponovo ruši. Ne treba mi pomoći. Hoću puknu ja sve ovo. Alo! Šta je? Izvinite. Da napravimo ja i ti posebne kuće. Zašto? Za nas dvije. A što? Da ti bude malo teže da proživljavaš. Pa, u prethodnom serveru sam super proživljavala. Oko. Ajde napravi mi svetlo, ako je moguće, zato što... Ne može, treba će nam ugalj. Jo. Ja sam po ugalji krenula, ali ne može mrak je počeo da pada i čičemića. Dobro. I napravi se. Jesi ti gladna? Ne. Da. Šta da? Pa gladna sam. A šta ću ti ja? Kako ti imaš to u kosi neke... Pa tam da molje. Moram da ti kažem, tvoja glava meni liči na neki kolač, čokoladni i da ima gore one kao... Neke... bombonice. Znam na šta misliš. Na šta ti ja ličim? Ti mi ličiš na sebe. Aha. Na šta bi ličila? Pomislim Čak, na sebe? Ja nemam ovakvu kosu u stvarnosti, da znaš. Alo, ličiš na običnu sebe. Pa nemoj da me udaraš. Majko moja. Beži tamo, beži. Beži. Nemoj da me udaraš. Mjeco, ubićeš me, beži. Pa ako se ubiješ, stvorit će se tu, imaš tu odmah da se stvoriš. Ma, to ti... Ne, ali monstri se ne stvaraju kad nemaš krevet. Nema ih napolju, znači. Ali ne izlazi, nekad se dešava da se stvaraju. Nije to baš. A zašto mi ne kažeš onda lepo, nego kažeš nema, njih nema. Otko znam da li ih sad ima, ali uglavnom sećam se... Dobro, ali završit ćemo sa videom sada, pa ćemo snimiti sutra nastavak ovoga, jel može? Ok, idem ja ponovno pričam. I to je bilo to od ovog videa, nadam se da vam se svidio. Ako jeste, obavezno ga lajkujte i subscribeujte se i na moj i na Kristin kanal. I to je bilo to. Ćao. Ćao.